Turovci su malo selo, tako da znamo svakog malog i velikog mutivodu. A ima ih. I oni u mutnom najbolje love. A znate li vi ko je mlatiparac? Znate. E, pametan ovaj naš svet, pametniji nego što mnogi misle. A ne bi bilo loše naplatiti jedan džak evrića, ma može i džačić. Meni ne treba. Ljuti se Radojica. Ali tata, mogao bi onda da kupiš dobre krave, najbolje mlekulje. Pa da se posle još više nerviram. Toliko mleka, a ono ovako jeftino.